Već nekoliko nedelja bavimo se temom medijskih sloboda u Srbiji. Jedna od emisija čije prikazivanje nedavno dovedeno u pitanje jeste i Kaži prst sa televizije B92. Da li je ideja ove popularne političke emisije ostala nepromenjena i kakva je njena budućnost? Razgovaramo sa urednicom i voditeljkom Suzanom Trnić. Teško pitanje. Dobrodošli pre svega u emisiju. I evo da vidimo, hvala mnogo što smo pozvali. Da vidimo trenutno kakav je status Kaži prsta i koliko je sigurno da će on i u budućnosti nastaviti da bude deo programskog šema. Mislim, sad je ta druga stvar, koliko je bilo šta sigurno danas. To generalno i ne zavisi ni od nas samih lično. Ono što ja sad mogu da kažem da osnovna ideja Kaži prsta nije promenjena. Meni je žao što tržište ne omogućava veći prostor političkim emisijama. Danas se traži drugačiji sadržaj za to, bude sredstava, zato bude interesovanja, moguće da je ta emisija imala veću gledanost i da je više ljudi pratilo te sadržaje u tom terminu u kome se emitovala, da bi je to i sačuvalo. Nije bilo mogućnosti da se nastavi u tom, na takav način u tom terminu. Mi smo se razumeli na kraju sa rukovodstvom kuće da emisija mora da ide uživo i termin koji smo dobili je daleko bolji od termina u kome smo se emitovali, jer to je bila televizijska emisija zarobljena u jednom radijskom terminu 9.30, da budemo realni ko u 9.30 sedi i gleda takav sadržaj prikovan uz TV. Imamo sad dobar termin, jeste kraće vreme, ali jedna tema u tom periodu može da se obavi. Mislim da smo i Tanja i ja uspele u ovih mesec dana, koliko trenutno to funkcioniše, uspele da pokažemo da se ništa nije menjalo kada je reč o našem pristupu. Vi možete da me demantujete, ali ja nemam nameru ni da odustanem. Dakle, neće biti drugačije, neće biti mikrofon je vaš 6, 7, 8 ili 10 minuta. Ima dovoljno vremena da se jedna tema završi, pa taj gost, ako bude potrebe, može da dođe i naredne nedelje i da dolazi onoliko puta koliko je meni potrebno da mi odgovori na sve što imam da ga pitam. To nije termin u kome bi trebalo da gostuje premijer. To je termin da se obrade neke druge teme, ali ja se nadam prilici da razgovaram i sa predsjednikom vlade i verujem da bi naša kuća za to odvojila i značajnije vreme i dobar večernji termin. A ima li u Kaži prstu zabranjenih tema ili recimo nedodirljivih ličnosti? Jel ste stekli utisak da ima zabranjenih tema? Da, nisam pitala nešto što vam se učini da... Dakle, nema zabranjenih tema u emisiji Uživo. Dakle, to je ono za šta sam se ja borila kada sam odbila da radim emisiju koja se snima dan ranije. Ne može da se snima emisija te energije i tog tipa dan ranije. Zato što vi ne možete dan ranije da vežete sa stolicu nekog, njega za stolicu s neprijatnim pitanjima veže samo to da je on njega u tom trenutku neko gleda, njegovu reakciju neko gleda i on ne može ništa da uradi, on mora da vam odgovori ili da pokušava da se snađe kad ga pritisne tu za zid. To i sad postoji u tih 6, 7, 8 do 10 minuta od gosta do gosta. Dakle, na isti način se pristupa i obrađuje se tema koja je tog dana aktuelna. I moji gosti se tu snalaze kako neko na bolji, neko na manje snalažljiv način izlaze sa mnom na kraj, ali tu smo, gde smo u okviru Vesti 16, vidjet ćemo dalje. Dobro, a svedoci smo, možda se može tako reći, da je tako nekoliko emisija ukinuto sa programskih šema, slučaj Utiske nedelje je u potpunosti uzburkao javnost. Da li mislite da, recimo, Kaži prst u ovom trenutku ima konkurenciju na medijskom nebu kao na političkoj emisiji, što se tiče pristupa i što se tiče tema kojima se bavi? Da li imate konkurenciju? Pa nije imao, mislim, 15 godina ta emisija, radili su je različiti ljudi. Dakle, nisam ja stvorila Kaži prst, Kaži prst su stvorili divni ljudi sa radija B92. Kaži prst su radili Antonela Riha, Tamara Pupovac, Bojana Lekić. Dakle, to su ljudi koji su ga napravili. Kasnije, kada je to prešlo i u televizijski
format radila je Danica Vučenić. U jednom trenutku sam i ja radila sa njom emisiju i na kraju je ja posle svog poslednjeg porodiljskog preuzela. Nikada nije imao tu konkurenciju, dakle, on je menjao, Kažiprst je menjao formu. Kažiprst je nekada na radiju trajao i sat vremena. Osim intervjua, tu su bili neki neke radijske priče. On konstantno menja svoju priču. Ja sad kažem da ovo nije, dakle, da je i sad promenio. Dakle, on sada traje u nekoj drugačijoj formi na televiziji, u jednom dobrom televizijskom terminu. Ne znači da će se opet, da će to tako ostati za uvek i da on ponovo neće menjati neku svoju formu. Preživljavao je i živio ovoliko godina samo zato što je drugačiji. Zato što je to, ta vrsta razgovora ne postoji ni na jednoj drugoj televiziji, u tim tempom i u toj formi. A da li mislite da bi trebalo da bude više političkih emisija ovog tipa? Naravno da bi trebalo da bude, zato što ja uvek govorim da nijednoj vlasti, koja god da je, nije dobro, dakle, tu vlast ne može da sačuva medijski mrak. Dakle, svaka vlast mora da ima medije kao partnere kada je kritikuju. Mediji nisu neprijatelji ničiji, ni vlasti, ni opoziciji, niti bilo koga na ovom svetu. Da li oni sveta politike, sporta, javnih preduzeća, bilo ko koga mi plaćamo, koga građani plaćaju kroz porez. Dakle, mora da položi račun za sve ono što radi. Zato što je to normalno. Zato što se to u normalnim demokratskim zemljama podrazumeva. A mislite li da su naši političari svesni toga, recimo, da treba da položu račun? Ma baš mi briga na kraju krajeva da li je neko svestan toga ili nije. To je njegova obaveza. Ako nije svestan, to mnogo više govori o njemu nego o medijima. Dakle, nije stvar u tome da li neko, da li nekog nešto boli ili ga ne boli. Da li je svestan ili nije. O kakvim mi stvarima danas pričamo u 21. veku? Svet ide dalje, a mi se i konstantno bavimo tim nekim muljem. Da li će nekom da se dopadne ovo ili neće da mu se dopadne? Da li na nešto. Ma koga briga da li se nekom nešto dopada? Sloboda medija je ustavom garantovana, verovali ili ne, i u ovoj zemlji. Pa hajde samo, ako se držimo ustava kad pričamo o Kosovu, pa hajde da se prisetimo ustava i kada pričamo o medijima. Slobodni mediji su jedini garant demokratije u svakom društvu. I ovo društvo, koliko god mu bilo neprijatno, to mora u jednom trenutku da prizna. Zato što svi, imam utisak, drže ruke onako kao na tri mankije. Dakle, to stavit ću na oči, na uši, na usta i to oko mene se u stvari ne dešava. Ma svašta se oko nas dešava i ne može samo Kažiprst da reše problem time što će da traje 22 minuta, a ne 10 minuta, kao što je reagovala zajednica na društvenim mrežama. To je sada, pa u čemu je naš problem, ljudi? Dakle, ne može Kažiprst da menja društvo, da menja vlast, da menja opoziciju. Pa to je, postoje prilike, pa te prilike se ostvaruju na izborima. Pa evo, izvolite, imate priliku, izađite pa menjajte ako vam se nešto ne dopada. Ne, nego smo svi tako negde uljuljkani i ako bi neko drugi mogao umjesto nas da radi neke teške stvari, a mi ćemo da preuzimamo neke rezultate ili ćemo samo da sedimo i da kritikujemo. Ma divno, mislim, ta salonska elita koja ima potrebu i sve zna i najpametniji su i znaju gde ko greši i šta je trebalo da uradi. Pa meni je to super, ali hajde zajedno da to radimo. Pa ne mogu da rade samo mediji ili da ne rade. Dakle, ovo društvo mora da postigne konsenzus. Sad se plašim da zvučim kao Čedomir Jovanović. Ali, dakle, mi moramo kao društvo da napravimo konsenzus oko stvari koje su nam važne. Da li nam je važna sloboda medija? Jeste, važna nam je. Ali ne u tome kad ja dođem i sad razgovaram u Južnim vestima. Pa šta sad ja vama otkrivam toplu vodu? Da li nam je važno? Pa vi to znate. To zna svaki novinar u ovoj zemlji. Ali da li, ko radi na tome da postoje uslovi? Mislite da novinari ne rade dovoljno generalno na tom, odnosno novinarska zajednica, da tako kažemo? Pa mislim da je novinar, da su novinari samo deo te jedne umorne, izakane Srbije koja više nema volje ničim da se bavi.
koja konstantno sluša godinama o tome kako će nešto da se promeni, kako će, kako će Srbija da postane društvo u kome se poštuju vrednosti, u kome će oni koji imaju fakulteti, koji su visoko obrazovani, dobiti priliku, u kome će lopovi biti na sudu ili u zatvoru, ubice takođe u zatvoru, i u kome će se to tako napraviti, će se jedan normalan svet. Dakle, to slušaju novinari, to slušaju učitelji, to slušaju zdravstveni radnici, to slušaju advokati, to slušaju moji roditelji, to slušaju penzioneri, to slušaju moja deca, vaši prijatelji. Dakle, ko ima više strpljenja da posle 20 godina i dalje kaže, aha, ja sad još to mogu. Pa ja stvarno više nemam strpljenja za iste priče koje slušam 15 godina, kako ih slušam iz struke, tako ih slušam iz intelektualne elite, krugova intelektualne elite, tako ih slušam iz političkih partija, kome god oni da pripadaju. Ja konstantno slušam 15-12 godina jednu istu priču. A znate šta? Ja sam pre 20 godina imala 20 godina. Ja danas nemam strpljenja više za to. E, znaš, nešto će da se polako ne... Pa šta više polako? Pa nema više polako. Svako od nas ima deo sopstvene odgovornosti. Ja za svojih 6, 7, 8, 10 minuta novog, kaže prst u novom terminu, dakle, ja ću to da iskoristim na najbolji mogući način i ne stidim se načina na koji radim. Ja imam način na koji radim, ja imam svoje stavove, nije mi problem da ih iskazujem u emisiji i neće mi apsolutno ništa sprečiti da nastavim da radim tako kako sam radila do sada. I nije stvar u minutaži, tako mora da se ponaša svako. Dakle, bi svako od nas radio onako kako mu savest nalaže, ja mislim da mi ne bismo imali ovako velike probleme kao što ih imamo danas. Mislim, možda sam ja idealista i možda grešim, ali imamo jedan ogroman problem, a to je što smo spremni da drugima čitamo lekcije, da ih kritikujemo, a da smo sami spremni na kompromise po svaku cenu. Dobro, da li se recimo, sad ste spomenuli i nekoliko važnih tema i pitanje medijskih slobode i novinarske hrabrosti, odgovornosti, savesti i tako dalje, što svakako sa sobom nosi izvesnu odgovornost samog novinara. Postavlja se pitanje recimo da li se na vas neko od političara, na primjer, naljutio ukoliko je bio nezadovoljan emisijom, zvao vas telefonom i tako dalje. Recimo, sedeći u toj stolici pre par nedelja, Zoran Stanović sa RTS-a je kazao da poziv političara, na primjer, nakon emisije doživljava kao privatni poziv, a ne profesionalni pritisak. Šta vi kao novinar mislite o takvoj praksi pozivanja novinara? Pa ne znam, ako me zove posle emisije da pita da li je ostavio kišobran ili mobilni telefon negde, onda je to privatni poziv. A ako zove da se ljuti zbog načina... Dakle, nikada me niko posle emisije nije naknadno zvao. Dakle, svako ko je bio ljut, to mi je pokazao odmah čim smo se pozdravili nakon emisije. I odlazili su ljuti. Odlazili su iznervirani jer sam ja insistirala na nekim stvarima, odlazili su sa utiskom da su izmanipulisani jer nisu stigli da kažu sve ono što su mislili, ali njihovo pravo. Meni je najvažnije da ja nakon te emisije budem zadovoljna i da ja nakon te emisije smijem da izađem na ulicu i da svakog pogledam u oči jer sam ja pitala. Možda se ne sviđa svakom način na kojim ja pristupam temi, da sam nekada preagresivna, svađalački nastrojena prema svojim gostima. Meni je žao zbog tog utiska, ali ja prosto posle ovoliko godina stvarno nekad nemam strpljenja za to kad neko izbegava da odgovori na pitanje. Dakle, ne pitam da mi izvede hemijsku reakciju iz tri neka elementa, pitam da mi položi račun za nešto u šta se za Boga razume. Tako da mislim da je, ponižavajuće da neko izbegava da odgovori na nešto što mu je posao, što bi morao da odgovori za 10 sekundi. Dakle, ne znam, da, odlazili su ljuti, ali su se vraćali. Evo, ostalo mi je još vrlo malo vremena. Bavite li se lokalnim temama u Kaži prstu i koliko? To se nekako kaže prosto svede na, ako postoji neki veliki lokalni problem koji je, kad dođe do kaže prsta, on više nije lokalni, on je, dakle, postao globalni na nivou zemlje, nažalost samo tako. A da li mislite da bi trebalo, recimo, da bude više tema od lokalnog značaja u medijima sa nacionalnom frekvencijom? Pa mislim da da, ali u toj nekoj borbi za taj prostor koji više ne postoji.
da morate da ukazujete na probleme koji su izuzetno društveno značajni, nepravedno su potpuno zapostavljeni lokalni problemi. Ja sam se nedavno na Twitteru svađala sa Beogradskom televizijom Studio B, jer mi nije bilo logično da u danu kad veliki deo grada nema grejanje 24 sata, gradska televizija prvih 20 minuta posvećuje radu vlade i o tome, u tih 20 minuta smo mi konstantno slušali o tome šta je radio premijer i šta su evropske vrednosti i naš odnos prema Evropskoj uniji, dobro, super, ali Beograd ti nema grejanje. Dakle, postoje televizije koje bi time morale da se bave, pa to ne rade. Ove sa nacionalnom frekvencijom već negde razmišljaju da im je zadatak da se bave tim nekim temama, zaboravljaju potpunosti lokal. Mislim da je to jako, jako loše. I da su lokalni mediji, oni koji bi trebalo da budu ta snaga, da oni apsolutno nemaju, da su izloženi mnogo većim pritiscima nego što smo mi koji radimo na nacionalnim frekvencijama, zato što lokalni mediji, to su imena, dakle, ti izlaziš na ulicu, ti živiš u maloj sredini i svakom si onako dat da misli da ima pravo da ti radi šta god hoće. I mislim da je mnogo teže raditi na lokalu profesionalno posao, na nacionalnim televizijama to negde može i da se lakše odradi. Hvala vam puno na gostovanju. Moje ime je Marija Vučić, gledali ste emisiju 15 minuta.